Novi brovler je tu, tako je braćo moja, dobro ste me čuli, znači nema laži, nema prevare, dobio sam ni manje ni više iz Mythic Star dropa, random, znači star Mythic dropa, sam dobio novog brovlera. E sad, koji je brovler u pitanju? Koji? Čekaj, ba Impe polako, ne znam Impe, da tako da ljudi moji vi probajte da pogodite dole u komentarima, a Impe i Šone odoše da igraju rankeda. Isto tako ljudi moji, nemojte da zaboravite da ostavite ogroman like na ovom videu, pa jedno, koliko ćemo lajkova? Lajkujte video. Pa ne, ako pogodi, ba i ako ne pogodi, 15.000 lajkova ljudi moji, ako bude 15.000 lajkova, ja već u sljedećem videu dobijam novog brovlera. Znači, zamisli to da i u sljedećem videu dobijem novog brovlera. E, koga da banujem? Edgara možda? Ne znam, iskreno ne znam. Igramo inače ljudi moji fudbal, znači ovo ono ima pravca i ovo je Spiper banovo. Eto problema, ali mogao bi ti da budeš brawler, tako, mislim Piper, hoću da kažem, ja, to je to, ajmo, samo gaz, pun gaz, adi, dobro, ne ićemo besplatnu reklamu. Ajde Rocky, hoće li ovaj izabrat, mislim šta se čeka, joj, pa ne znam da li Stu, Larija, Levrija ili Jesse, Stu. Inače ljudi, na moment sam bukvalno bio Mythic 2, tako je, dobro ste me čuli, ali onda Impe me zezno, znači ja sam sam igrao i došao do Mythic 2, ali eto Impe došao i onda odigrali jednu i ja pao rank. Znači da sam ja kriv, da do mene ne možemo. Pa normalno obrazi, ja sam davno rekao ja bio legendary, ali nećemo o tom sad, znači nećemo o tom, nije ni bitno, idemo mi vinat sad ovu partiju. Mene zanima koji je brawler, napišite nogom. Halo, braćo, znači napište, znači stvarno, jer imate još fore, ma imate čitavi možda, pa još 2 minute da pogađate, tako da laganini samo, to je, ja imam ultu, odvam sad da ubijem ovog, opa, bravo, odvam, ajde, uzmajte lop, dodaj, op, pozdrav, vidi ovo odbrani, jao, pa Impe, dobro, ne vezi, zaginuo sam, ali imamo mi ovu, joj, možda nije pametno tu. Skoč sa ultom. Ma bravo! Ma raši si sve bušove, mislim te zezancije da ne bude ni jedan buš na mapi. Dobro, ti mogu zaginko što gledam. Dobro, samo lagano buraz, ništa se ne skiraj. Ja mogu možda ovog i da ubijem. Oho, dobar. Mora se ljudi taktički igrat, vjerujte vi meni. Vidi ovdje budali, moje brat. Pazi, ovdje je lik u buš, sam gađaj. Op, pozdrav burazeru, hvala lijepa. Ma hvala, najljepše, ajmo gore. Od vam Impe. Ajmo laganini, ubio me. Oj, ubio me, ne ima veze, braćo moja, nikom ništa, znači idemo dalje. Dobro si ovo. Ne mogu da pucam, daleko sam bio. Da, daleko si bio, ali ništa se ne skira. Ajmo Ante sad, nemojte uzeti pred mene. Daj, bala, halo, nemoj misli da ćemo go primit, znači ništa se ne skira. Jo, dobro, ja sam poginuo. Desno ide Leon, desno Leon, brat. Iskoristio je ult. Bravo, pogodio si ga. Ma to je to, ba. Ajde što si ga pogodio, nek si ga ubio. Dodaj meni, ba. Eto, pa nisam ovo ja, Impe. Vidi! Pa normalno da ćete ubit, ba, Impe. Normalno da ćete ubit. Eto, men da zdobio lop. Go. To sam im pokušao, brate, ali ništa od toga. Nažalost, ali zato, mislio sam da ću ovog da ubijem. Dobro, Leon me opet ubio. Ljudi, ginem džaba, realno. Impe lijevo, bra, ajh, joj, sekunda ti je falila. Ništa, dobro je, 0-0 i dalje, 0-0 i dalje. No skiriki. No skiriki, ja sam mislio da ćemo mi ovo dosta brže da riješimo. Evo imam ult opet. Samo Leon je ovdje najgori, ajde sad. Mrtav sam. Dobro. Polako, udobit ćemo mi ovo, vjerujem. Ništa, samo lagano. I u mene i u tebe. Dobro je, ba nemoj vjerovat materi, znači kad god si to rekao mi smo izgubili. Ajde sad. Ajde sad, ovom ne damo. O, pozdrav brate, jesi mislio moša, ubij ovog. Eto ga. Joj, dobro, moja greška. Ne veze, Impe, produžeci, vrat loptu samo. Ne mogu da dođem. A šta ovaj radi, ovaj AFK kod nas? Vi budali! Nemoš vjerovat, brat. Prim ćemo go. Tu je, eno ga gore. Nemoš vjerovat, brate. Ne, šutnuo sam loptu, čisto reda radi. Et, vidite li vi ovo, ljudi moji? Ne, report mu ide, nemojte nikada budete ovakav igrač. Pa imali smo pobjedu Impe, znači imali smo je u tlanu, braćo moj, ne vezi, ništa. Joj, budali. Nisi opucao da si meni dodao. Ajde, bala, šta sad ja, mene kriviš konju, jedan čovjek nije igrao nikako Impe. Otkud se ja znao da on neće igrat, majke? Evo ga igra. Pa sad igra, našao sad igra, kad smo go primili, međetski. Joj, ljudi, moji, muka mi je od ovakvih igrača. Dobro. Oj, sekunda mi je palo do ulte, odi. Ne.
sad smo u problemu. Vidi, ne igra, brate, pa da, jel ne moguće, ne moguće, braćo. Dobro je, dobro je, dobro je, realno, vidi ovo, šta radi li? Pa borazba, pa nemoj, malim, ništa, izgubili smo. Pa ne mogu da verujem, iskreno ne mogu da verujem, ljudi moji, s kim mi igra. Ne, vezi, barem vidite šta se nama dešava, jel vi vidite ovo? I na kraju ja kriv. Pa ko je tebe krivio, majmune jedan? Pa se ovu, nisi ovu krivio, ali inače jec kriv, ja. Vidi, vidi, on nama dislike impe šalji. On nama dislike bura šalji, evo lik me upi. Bože, sad ne možeš vjerovat, znači ne možeš vjerovat nikako. Nema veze, hajde, malo. A daj, nemoj mi, ne vezi, kak god igram s timam, razumiješ? Bro. Hajde. Dobro. Vidi, mene upši, pa ne može, meni kad ubiju mi odmah go, ili primimo, ili izgubimo met. Neki i on opcije, jedno, bravo. Al on je poginuo. Al, brate, ko što gine džaba lik? Ne znam, buraz, pitaj. Aj, štruže, nevjerovatno. Gledaj ovo, gledaj ovo, gledaj ovo, molim te. Ma bolje nek on nama daje ugodat, ja budem iskren. S kakim međedom igramo u timu, ne možemo mi ovdje ovima meda, ali što najgore, ne igraju ljudi nešto, brate. No oni igraju nešto, pa ja brek. Ma dobro bi lagano, brate, sam da smo imali lika kako treba. Sad ću ti dat go video. Vidi ovo, su... Lik u njeg idi. Dobre, dobre. Dobro je ljudi, odlično, ne vidite vi šta s nama desi. Jel ovo ima je, odmah report, znači griefing, grief, ma nemoj cheating, ne grief. Ja sam ga za cheatovanje. Pa nije cheatov, ovo je griefovanje. Ako da je cheatov. Znači ja ne mogu da vjerujem, a sad je vrijeme da vi vidite koji je novi brawler. Pa nećemo mi dopust da jedna ranked partija nas, razumiješ, iznervira. Mislim jesmo iznerviralo, ali ne vezi, u pitanju je. Otis, Mythic Brawler, ljudi moji, braćo, halo, imaš i ti, otkud tebi, pa čudi mene da ti imaš njeg, baš mene čudi da ti... Dobar brawler. Halo, evo malo ću ga upgradeovat, čisto reda radi, a sad idemo na duo showdown. Evo nas, tu smo, kao što vidite i sami, braćo moja, ovdje ima sad svega da bude, što će da bude teško? Pa nije ovo mapa za mačku, ja uzem mačku. A što ti uzmaš tu mačketu, samo mi objasni, kako ti do satla nije? Pa što je ne igraš na ranketu? Ajde idemo unutra, a ovu lagano dobijamo, braz. Ej, mogu ti reći zanimljivo ovaj otis, kao, mislim, puca ovo, razumiješ? Dobar, i on njemu dobra ulta, zaključaš lika, pazi. Čuj, zaključavam lika, kako zaključavam lika? Ajmo napast neku, imam ultu. Jel, kako zaključavam lika, MP? Pa kad ga opcaš ultom, znači zaključaš. Ajde, ajde, vam, bravo, bravo, bravo. Dobro je, ba, ništa. Evo ovaj AFK koji je ovaj malo, aj! Pa nije više, dobro. Odlično, super je to ispalo. Imam ultu, MP, pust men sad ovu. Idu srušiti u kutiju, taman da i ja dobijem jedan gem, idemo da probamo posle nešto. Neš dobro. Šta ne, vidim ja da neš dobro. Oho, možda li da ti ubije? Mogu ti poginut. Ajde. Šta radi ulta, majmune jeda? Pa šta zaključa? A ne može, pa puco, nema više impe, ba slabi sam bio total. Ja prvaš ultu, ali ne znam. Pa daj, borac, i ti se sprdaš. Pa koga si uzeo, 300 imaš trofeja s tom mačketnom? Nije 300, nemoj lagati. Pa vidi budale, vidi budale! Deba Impe, nemoj molim te ovo rad, bro. Deo uzmi nekog normalnog, a ja bude. Pa ljudi, ima još power 3. Dobro, evo koga da uzmem, hajmi reći. Pa uzmi nekog s kim imaš, taj manje, šta spraviš, lud, uzeo 500 trofeja gotovo s mačkom ima. Pa kad si ti skupio toliko s tom mačkurnom, koliko si to igrao majmune? Nisam puno, malo nešto. Ljudi moj, ovo nema, pa vidim ja bolan ljudi, igraju ljudi, pucaj. Mainujem, druže, mainujem. Mainuješ mačku. Dobro je, nisam, dvije ranke da odigrao s mačkom, ali ajde. Evo, dole dvije kutije, odo ja uzeti to i dvije kutije ovdje. Op, vidite li vi ljudi moji kako je mene zeznuo, pa onda nije niko bio ispod pavera 5-6 sigurno. Op, uzmi ovo, dobro. Eh, evo Rosa ovdje, pazi Rosa ulazi u buš. Ko Rosa u ponoć? Ne znam da li je u ponoć, ali op, op, to je to, evo ga, kill može. Dobro, nemoj sad, to je to, ma GG, to Grom jel? E, prejak je Grom, prejak. Ne volim ga igrat, iskreno, ne sviđam se, ne znam. Jes malo teži za igru. Op, dobro, eto ga, kill, od vama, joj, jes dobro ovako igrat sad protiv ovih botova, realno buraz, to je to, odlično. Pa nije ovo zanimljivo, Sean, ali? Pa nije ovo zanimljivo, ali ne možeš biti bolan prvi, mislim, ono, početni brawler, mislim, novi brawler, razumiješ? Razumljivo, naučke. To je razumljivo, međede, jedan tep, sve razumljivo, prvi put igrao sa brawlerom, ljudi moji, i vidite šta je uradio, odmah, evo, Meg. Gdje? Evo je.
Nije ovo Meg, je li ovo Meg ili Colette? Ne. Da te nabijem nogom u glavu. Aaaa, odvam sad. Jel ti jasno šta radi tvoja uka? Jasno, jasno. Još ćeš mi iti ukras kill, to je to. GG. Koliko sam sad killova imao da vidimo? Imao s 4 sigurno. 6. 6, međe da je 1. Dobro, tebi sam ukruo jedno 4. To je to. E sad, znači impe, pazi. Ja bi možda opet jednu rankeda, ali ovaj put se nadam da neće biti neki troller. Mega troller. Ako bude, znači bit će veliki problema. Nadam se nekom nokautiću. Ej, sam da pokaži, aj nisam stigao pokazati ljudima, znači da vidite da sam bio Mythic 2, da ne mislite da lažim šta, ne veze, ja uzmam 100 opet. Znači 100 opet uzimam. Koga ćeš ti uzeti? Pa nije do mene, oni prvi biraju. Pa ne bi to, koga ćeš uzeti? Banovat ću ovaj banov ovog. Ma ja možda, joj ne znam brate, ja možda Dynamite. Ja ću majmuna možda banovat. Neću majmuna, što bi majmuna? EMZ ću ja banovat, ja sam banovat nju. E, krova, krova ti banuj, krova. Ne mogu ja njega naći, brate. Aj, onda šta ću ti ja. Evo ga, to je to. To je to, bro. Dobro je ispalo, uzmam ja ljudi moji stua, može. Može, može, ništa, ja ništa. Spajka. Ma ništa, ovo lagano ali ide za nas, znači win laganini. Da vidimo, znači spajk. Imaš sreće, brate, niko ne uzma stua, pa ga uvijek možeš. Pa dobro, brate. Vidi, znaju me iznenad, pa ga nekad ili uzeti ili banovat. Znači, znaju me iznenad, ali stvarno ljudi iz nekog razloga, ovaj, ne znam zašto, ali stua slabo ko igra. Mislim, igraju ljudi, ali... Joj, gale, joj, nesjeti se njeg banovat. Joj gale, dosada, znači da ne kažem ko šta. Bitno da sam i krova banoval, brate. Ja, to, pa krov je baš dosada. Krov je isto dosada, Znao sam, znači. Ništa se ne skerajba. Ja ti si dobar protiv Fenga. Ništa, ma ja ću sve dni da ubijem, sam moram, vidim, malo mi Colt stvara problem zato što je on baš long range. Veći mu je long range nego kod mene. A ja fazon, ništa se ne skerajba, sam ja ultu da dobijem, vidit ćeš ono, ziz, nemoj mi samo zidove uništava slučajno. Ako možeš. Pa ja ne mogu zidovi uništiti. Pa dobro, ako rekom slučajno imaš možda neki gadget ili tako nešto slično za to. Ne mogu ja to uništiti, nema šanse, ali dobijamo. Evo nas ljudi moji, idemo futbal lagano, mada daj Bože da dobijamo. Futbal igrica, idemo, hopa. Daj Bože da dobijamo, sad ćemo da vidimo. Ajmo. Hop. Ode ja odmah ovamo. Ne daj da te Feng pogodi da ne dobiju. Ništa ti ima, pust kaki Feng, pogodio mene, ali ništa njemu to ne znači. Impe, ja mogu izbjeći njegovu. To, dodaj meni ako možeš ikako. Nikad, bravo. Au, kako me je zeznu ovaj. Bravo. Ma bravo, ubijaj. Desto u bustu. Ja sam poginuo, džaba sam poginuo, realno. Ovaj mi doda, neplanirajući. Mislim, nisam očekivao da će mi dodat. Op, dobro. Oj, samo da preživim. Oj, nisam ovog uspio. Paz, Feng je opasan im. Dobro. Bravo. Ja sam low totalno. Znam, vidim, au. Ne, bože, nije, bio sam lovim, bio sam lov. Znam, vidio sam. Ne vezi. Dobro, ljudi, imam ja ult, to je bitno, ali i nije bitno, ja lagano svakako do ulti dolazim. Ček, hodu ja ovamo s desne strane. Moramo se držati odvojeno rad Fenga imp. Ubi me Fenga. Ouu, pa ljudi moj, pa mi go prins. Ma ne mogu, brate, ne mogu, buraz. Pa kako vi zagido ste tako brzo? Feng iskoristu, šta ću? Ništa ljudi, ovo gubimo ranked, znači očigledno, kad god igram ranked ja izgubim. Pa ne mogu, ne vjerujem, bože draga. Pa impe ti stvarno baksuz, nemoj se ljudi. Pa nije do mene, brate, šta ja mogu? Pa ljudi moj, ajmo. Ne znam da igram, šta ću? Šuti. Pa nije do, impe! Ti znaš po kojem si pitan baksuz, nije da ti ne znaš igrat, ništa ja bolje ne igram. Nego ima drugi problem, dobijemo treće i konja. Razumiješ, znači koji je gori od nas, F gola. Vidi ovu, dobro je. Dobro je, bolan, ajde ja da ne spasim, go. To je to. Ajde sad. Aj, koliko lik sreće ima. Ne, vidio ljudi, ovu. treći ovu konja u timu dobijemo i to nam problem stvara. Ajde sad. Bro. Dobra tulta ta. A vidiš, može, jes, dobra. Op, evo imam opet, dodaj. Bože dragi, ej, budali i mene, ne, ja sam kriv ovu, brat. Ovo gubimo zbog radi mene. Ma nije, dobar. Ma java. Dobar ko... Dobro. Čekaj, sam malo, čekaj taktiku ovdje. To je to onog sam ubio, odvam sad. Moramo sam distancu držat. Op. Dobro, ovdje su nas izigrali ko majmune. Ode on tamo. Evo lopta gore.
Ovaj, umro, dobro. Dobro je, dobro je, dobro je ispao. Ajde ovaj hyper charge ima. E, budale, čeka. Joj, Impe, da sam ultu iskoristio, dao bi go. Brate, mili. Ne, već je onaj mogu zaginut, ja ne mogu da vjeri. Ovan, Jesse Impe, ona ultu iskoristi, brate, i... Oj, ovdje idu lopta. Jao, dobro je. Ne, ovo rat, ne. Dobro je, ubio sam ga, ništa. Valjda će ovaj sad nešto raditi, ali daj Bože. Ovaj ima ultu, go, primi smo, pa da. Jao, malerizma, jao, malerizma, pa ja ne mogu da vjerujem, Impe, da mi je ko rekao koju igru da biram za video, ja bi odabru upravo ovu, sam da znaš. Eto. Ali ne možete, kad neće, brate. Ne, neće, ja ti kažem, pa problem je što dobijemo treći konja u timu. Ne, ovu. Dobro, ajde. Ne možeš, samo možeš. Ne mogu, neće lopta moja da prođe, brate, kad neće, ja neće, neće, vidim ja buraz, to je to, ljudi. Nije ova uvijek prođe, moja neće. Ništa, braćo, evo sam da vidim ove hranije rezultate. 9 kilova, star player ja u oba tima. Pa e, moj živote. E, živote lutalco. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, posjetite Imbeta, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.